moja današnja gošća kaže da je ceo svoj život uložila u to da bude svoja. Duhovitost joj je odbrambeni mehanizam, osmeh je krasi i kad je teško, i kad je super, ona je uvek nasmejana. E, to ćemo da saznamo od Zorane Pavić. Dobro ti meni došla u Chit Chat. Bolje te našla, bolje te našla. Evo vidi, toliko je, baš je prijatno napolju sedati da iskoristimo koliko god još možemo, jel, sa ovog predivnog mesta da proćakulamo u Chit Chatu. Tako je, Zoki. Moram ti pohvaliti styling. Rekla si da li mogu naočare, naočare su deo tog outfita. Pa jes. Jesu. I super mi izgledaš. I mislim imaju foru, što bi rekli klinci, jel? Tako da, valjda nam gledaoci neće zameriti. Neće, pa neće, da. Neće. To je deo outfita tvog. Tako je, mudro zboriš. Tako je. Nestaješ, radiš, non stop si na nogama i Bogu hvala ima posla. Jer kako si jednom prilikom rekla, meni je posao sve, ja bih umrla da ne radim ovo što volim. Pa znaš kako, čak i kada ti naiđu neki dani koji nisu baš prezanimljivi, što bi se reklo, mislim da, pričam u stvari u svoje lično ime, mene kreativan posao izvadi iz svih dubioza. Ako ga nema, ja ga sama izmislim. Tako sam i u nekim svojim razdobljima života, kada su mi se neke mnogo ružne stvari dešavale, izmislila sam emisiju, izmislila sam predstavu, izmislila sam muzički kabare, naravno imala sam i sjajnu ekipu, Old Cat Orkestru, ali mene to potpuno, ma kako bih rekla, znači u downu si i potpuno me ono okrene na pozitivno. Znači taj rad te ispunjava. Jeste. I iako nekad i tuga ti je inspiracija, deluje mi nekad, da ti je tuga sama inspiracija za velike projekte u kojima si bila i koje si radila. Pa da, lepo se ti pripremio, povišicu ćeš dobiti. Jeste, tuga, negde sam to pročitala, da ne bude da se kitim tuđim perjem, tuga kao inspiracija. I mislim da su u stvari najveći umetnici napisali najbolje knjige, scenarija, pesme, mislim i na muziku i na tekstove, inspirisani nekim svojim ličnim događajima. I ja, kada su balade u pitanju, sve su, zaista sve imaju, nisam ih postoje neke koje sam pisala i sama, kao što recimo Čekaću te gore, i u još nekim pesmama sam učestvovala, ali definitivno je to jedan ventil, da se razumemo. Svako ima neku svoju tugu, trudimo se da ih prevaziđemo. Danas čuh, evo pa tamo da iskoristim za tvoju emisiju, bilo mi je simpatično, ja i moja najbolja drugarica Ivana, nešto smo pričali, pričali smo na temu, nešto se desilo ružno našim prijateljima, razišli su se i baš nam je bilo tužno, pogotovo što su jedan od parova za koje smo mislili da se nikada neće razići. I onda je ona rekla rečenicu, pa najteže je u stvari očuvati ljubav. I to je živa istina. Koliko god zvučalo kontradiktorno tamo gde je ima, čim postoji, ona se održava. Međutim, mnogo iskušenja, mnogo prepreka i mislim da su nam one negde i poslate, da ih prevazilazimo i da čak onda, ako je nešto vredno, pažnje i učvrstimo. Tako da, da, tuga kao inspiracija, eto, u tom smislu i, recimo, pesma Samo da me ime ne zaboraviš. Iako, recimo, kada su moje balade u pitanju, najviše vole Sanjam te još, to sam primetila. Da. I, recimo, kada uđem u neki lokal i tako, bend, ako me prepozna, odmah krenu da sviraju Sanjam te još. I čula sam je u različitim izvedbama raznih mojih i mlađih i poznatih i nepoznatih kolega. A ja, i to ti je uvek onako milo, drago, a ja recimo zaista najviše od tih balada volim Da mi ime ne zaboraviš, to je pesma pokojnog Rođera Ičevića, Samo da se tiho nekod pojaviš. Tako da, on čak, eto, da ispričam tu priču, volim i sama među ljudima koju mi je radila Biljana Spasić, i Kamba muziku, ono tekst, ja o crno-belu macu, kamera 9, može li neko da je, ja bi je stavila u krilo. Ja sam, ovo je, ćao Mila. Pa slobodno, ako želiš. Dođi. Ako želiš, Zoki, ja znam da ti mnogo voliš mace. Da li će ona da se otima?
Neće, pa neće. Kao poteti tu ljubav. Pa budi deo ove priče. Ode ti meni. Ode. Ha? Ode. Nema veze, malo smo joj ove kovečili. Da, izvini, luda sam za životinjama i ceo život imam mačke, ali ovo je, ali vidi, ovo govori u prilog tome da mačke imaju stav. Ona se malo premazila sa mnom. I to baš onako predano, a pogledaj sad već ono kao sad, nije moment, nisam odlučila. Nije to, nije teatralna, neće priznati. Da, to je to. Ali opet će se ono maziti, nego kad njoj dođe, pa video si malo pre, neverovatno. Da se vratimo na temu. Rođa je na nekoliko mesta dao tu muziku koja se meni jako dopala i nismo bili zadovoljni tekstom. Izuzetna muzika, a tekstovi su nekako bili prosečni, odnosno ne pomera me što kažu klinci. Ja kad god nešto žargonski se izrazim, ja kažem što kažu klinci. Ne kažu samo klinci, kažu i ovi. Tako je. Ovi stari. Vi smo počeli da koristimo te njihove fraze. I onda, eto, ima jedna simpatična priča gde je on, ni njemu ni meni se nije dopala i onda me on jedan dan zove i kaže, ja sam napisao tekst, vidi, ako ti se ne sviđa, nemoj da brineš, imam ideju kome još muziku da dam, da proba da napiše. I sećam se da mi je preko telefona čitao tekst i ja sam okolo krenula da plačem. I on, kako ja ćutim, on je mislio da se meni to ništa ne dopada i kaže, ma nemoj da se sekiraš, evo imam ideju u kome ću. I ja kažem, Rođo, si ti svesna šta si napisao? I onda mi se desila situacija, taj album kad se pojavio, na tom albumu je i pesma Žetva i mnogo tih brzih dance pesama, ali jedna takva balada. I sećam se, u Skoplju imam nastup u jednoj lepoj diskoteci i kreće pesma, ali tek se album pojavio. I počinju da vrište, jer ako, Bože dragi, ali ću ja njih razočarati, ko zna koju pesmu očekuju. Nisam znala da je ta već pesma tamo zaživela i pevali smo ono od početka do kraja. Muzika je ventil, ne samo kada pričamo o mojoj profesiji, jer je to nama pevačima zaista ti i više se veseliš i nekako tu tugu imaš prilike na najlepši mogući način da... Pa mogu reći, malo i izbaciš iz sebe, malo svoje duši olakšaš, ali i kada odlazimo tako na koncerte, pa mislim i u kafane, zašto da ne, to je sigurno ventil kada slušamo neku drugu muziku. Tačno. Reci mi, kada si tužna, ja slušaš tužne pesme koje će još više da te ukanele ili puštaš veselije? Taman posla. Ja tada prvo gledam da se ne zadržavam kući, pod obavezno. I ja, meni su prijatelji, to sam više puta rekla u intervjuima, zaista su mi od Boga dati, što bi se reklo, zato što družim se s duhovitim ljudima. I čak i kad je najcrnje, nekako mi to okrenemo na šalu. Taj duh je jako važan. Mislim, kao da sam sad otkrila Ameriku. Mislim, kad je Kolumbo to već radio. Ali zaista... zaista, taj, kako bih rekla, ta mogućnost da iz jedne depresivne, neću da lažem, jedne depresivne atmosfere uđeš u varijantu gde se smeješ kao lud jer si okružen duhovitim ljudima, ja se uglavnom šalim na svoj račun i u tome sam, ono, zlatna medalja, ali zaista. To je odlika inteligentnih ljudi da umeju da se prvo šale na svoj račun. Da, to sam negde pročitala. Kažu, iskompleksirani se žale na tuđ račun. Tako da, ono spada mu te inteligentne, da se našalimo malo. Ali ja zaista, i to čak uopšte sebe tu ne štedim, da tako kažem. Vrlo često to radim u emisijama, mislim da znaš. I to me... To me čini, kako bih rekla, pozitivnijom. Znači, sve, na kraju krajeva, evo da iskoristim jedan citat koji je toliko životan. Pavle Vujisić je, pogledaj ti sad nju, ne, kratko ću, ona se sad umiljava kamermanu neverovatno. Ali ne, evo, jel može sad kamera 9, jel sme da se kamerman vidi? Molim vas, pogledajte ovu mazu. E, to govori o tom stavu mačkica, koje to rade kada one žele i gde žele i s kim žele. Izvini što sam, ali biće možda simpatično. Ovo i treba da bude spontano. Spontano, naravno. I
pričali smo o čemu. Hoću citat da mi ovaj... Citat, Pavle Vujsić je rekao. Ako u svakoj nevolji pronađete zrno humora, vi ste pobednik. I to je toliko jako. I ja sam se u tome prepoznala. Ja mislim da ne postoji čovek koji nije prošao razne faze u svom životu. Ne postoji taj čovek koji nije imao neku svoju tugu, neko stradanje, neki veliki gubitak, kojih god vrsta, da tako kažem. Prevashodno mislim na gubitke nekih ljudi koji su bitan deo našeg života. Tako da moramo da nalazimo načine da iz toga nekako izađemo. A pritom, eto sad ispadne, ne da pametujem, nego jednostavno, kada mi se nešto dopadne, ja to koristim u intervjuima, zato što uvek mislim da nekome može da bude od koristi. Neko je napisao, ne znam ko, umrećete, živite u skladu sa tim. Mislim, čak se našalio, to je life coach, odnosno motivaciona za danas. A u prevodu stvarno, jedan je život, niko od nas nije besmrtan i mislim da nekada vrlo lako upadamo u te neke, kako bih rekla, crne rupe, jel? Depresije, toga je mnogo, anksioznost je svuda oko nas i eto, moje rešenje i moja formula jeste muzika. Tu mislim na odlazak, na neki koncert. Onda vidi pozorište. Pozorište mi puno pomaže. Baš recimo kad sam u Bedaku, ja kad god sam odgledala neku predstavu, a trudim se da gledam kvalitetne predstave, volim da se zamislim, posle iste, znači da je bila vredna pažnje, dođem do zaključka da su na stvari roditelji dobro vaspitali i da si ti u stvari na onoj pozitivnoj strani sveta, što bi se reklo. Pozorište, filmovi, muzika i duhoviti prijatelji koji ćete iz tog, zovemo, bunara izvući, su po meni formula za izlaženje iz tmurnoće. Tačno. I znači, ceo svet staje, svi problemi nestaju kada izađeš na pozornicu. To sam negde pročitao, neko uđe u avion i kaže, avion kad poleti, svi problemi su, kaže, ostali za mene. Tako i za tebe u tvom slučaju. Pa živa istina. Evo, sad nedavno smo imali jednu predstavu, jednu od predstava, mislim na Vesele devojke. I evo, devojke su svedoci. Desilo mi se nešto jako neprijatno. 10 minuta pre nego što ću izaći. To... kada je u pitanju publika, niko nije mogao da primeti. To jednostavno ovako skloniš, ti si tada na zadatku. Pritom, to je zadatak u kojem ja uživam, da se razumemo. Ja sam, to je već s početka emisije, tako si me negde i najavio. Definitivno, neko reče, privilegije srećnih ljudi je da rade posao koji vole, jer onda praktično nikad ne rade. Tako da ja uživam radeći svoj posao i to jeste zaista privilegija srećnih ljudi. I onog momenta kada izađem na scenu, da li je to koncert, da li je nastup u diskoteci, neki event ili musical, ja stvarno tog trenutka potpuno sve loše sklonim, kao da se nikad nije dogodilo. Ali znaš, nekad mi se onda dešava, reč je i o emisijama, a to je da sam, kako kažu, uvek u tim emisijama, ono, pa, eto, ne mogu sama za sebe reći zabavna, ali uglavnom sam pozitivna, jel? Pa sad, nekom si zabavan, duhovit, nekom nisi, to je već stvar ukusa, ali uvek sam ta neka pozitivna strana. I onda, znaš, površni ljudi nekad to okarakterišu, i ovo nema problema, ravno je sve, jel, da ne kažem da... Da, da, da. Do našeg Kosova. A u stvari, to je meni lek. Meni je moj posao lek. Kako je to lepo čuti. Rekla si, često citiraš, ja ću tebe sad da citiram. A dobro. Malo pre si rekla da su ti se prijatelji razveli, da je ta ljubav nestala. Dopala mi se jedna tvoja rečenica, baš ću da povežem sa tim. Nikada, kaže, nisam volela i razumela ljude koji se plaše ljubavi. I onda će taj neko da sebi uskrati taj doživalj životni, za šta čuva život. I to je toliko lepo rečeno, to si toliko lepo rekla. Pa da. Pa i da su lomovi u pitanju, to je jedna lekcija. Pa da, ali zamisli, ti sad živiš život kao neka kišna glista. Mislim, kao čuvaš se. Čak sam ja tu otišla i korak dalje. Pa zašto se čuvaš za ono kad te ubace u onu rupu? Ali, mislim, možda zvuči malo, kako bih rekla, crno i surovo, ali je živa istina. Čovek koji živi bez ljubavi
mislim, nije se imao rašta ni roditi. Ja sad malo da napravim, jel tako, apropo već poznatog, jel ispade, sva sam u citatima danas ovde, ali dobro, svi su negde korisni. Pa jesu. Pa tako? Pa jesu, evo kažem ti, to mi je toliko upalo u uši, morao sam da to zapišem i da citiram u emisiji. Ali ja ti moram priznati da poznajem, zaista poznajem dosta, nisu mi to bliski prijatelji, jer očigledno razmišljamo drugačije, ali sam imala prilike da ih upoznam radeći posao koji radim. Poznajem ljude koji se plaše ljubavi, koji su sebe lišili tako divnih momenata. Poznajem i ljude koji, kako bih rekla, eto, recimo reči o jednom mom drugu, gde se ta žena plašila svega toga, devojka odnosno, i iz tog razloga nije ušla u celu priču. I čak mu je to posle mnogo godina priznala. Ti se lišiš tega, jel imaš strah od ostavljanja? A vidi sad, kada je legendarni glumac iz Prijatelja, evo, nedavno umro. Sam mislila, ja sam našla, eto, možda neko nije pročitao, pa će biti interesantno. Čovek koji je, rekla bi se, u svakom smislu bio ispunjen, je li tako? Ali u svakom. Bio je u vezi sa Julijom Roberts. I ja sam pročitala u jednom njegovom intervjuu da je rekao da nije bio svestan kad je ostavio, da je ostavio zbog straha da će ona ostaviti njega. Zamisli. E sad, ko zna odakle je on to vukao? Kao svi oni koji se plaše ljubavi. Ne kažu slučajno ono kad dođeš kod psihijatra, krenite od detinjstva. Mislim, nisam bila kod psihijatra, rekao mislim da bi mi trebao. Možda čak trojica, tri jaka. Tri jaka. Tri najjača, da. Mislim, treba nam svima da se nalažemo, svakako bi nam koristilo, jel? Prosto ne razumem ljude koji se toga stide, to nam je neophodno. Nemam ga još, kažem, ali verovatno pitanje dana. Eto, kraju šala. Eto, zamisli ti sad njegov strah. On je zbog straha da će ona njega ostaviti, ostavio nju i kaže, mislim, u tom intervju kaže, ona je mene gledala bledo, nije bi, si prestao da me voliš? Ne. Znači, zamisli ti sad objašnjenje, ostavljaš nekog koga mnogo voliš i on voli tebe. Zbog straha da ćeš biti ostavljen. A mi ne znamo. Mislim, evo ja sad mogu da krenem daleko bilo, ali da me neko udari, mislim da poginem. Pričam hipotetički, je li tako? A ja se sad plašim šta će biti preko sutra. Naravno, svi imamo neke svoje planove, vizije, ali ono što sam naučila, evo već nekoliko godina nisam tinejdžerka, naučila sam, mi imamo želje, Bog ima planove. Planove, tako je. I to je, toliko puta sam imala prilike da se uverim u to, razne planove sam imala, a onda se takve stvari dogode, da to sve onda ode u drugom pravcu, a nisi ti kriv, nego neke okolnosti. I zato mislim da svaki dan treba živjeti taj život stvarno punim plućima. Naravno, najđe i dan kad bi ceo dan da provedemo u krevetu, jer nas je sve sustiglo, jer i pad imuniteta i na kraju krajeva i ta vrsta odmora nam je potrebna, naročito ako živimo brzo, ali generalno svaki dan makar nešto lepo uraditi. Ne znam, poslati neku lepu poruku, nasmejati prijatelja, šta god, vraćamo se na to da je jedan život i da niko od nas ne zna rok trajanja. Tačno. Deluješ toliko iskreno i kad sam se spremao za emisiju, čitao sam sad i komentare običnih ljudi, obično to ne čitam. Nešto ne volim jer svi su tu, mislim, subjektivni. Da. Mislim, svako negde kreće iz ovog, ali svi te komentarišu kao vrlo iskreno, vrlo otvoreno, ne stidiš se da pokažeš emocije, ni da zaplačeš u emisiji, ni da razveseliš. Takva si. I sećam se priče za Rusa koji je naišao, rekla si nisu mi zmajevi proradili tu i brat je rekao, alo, jesi normalna, bogat, situiran sve. Ali pazi, jedi sad bogat, situiran, mislim da sam tako razmišljala, verovatno bi u drugom pravcu išao moj život. Međutim, uvek se pojavi neko ko bi da te zbrine, pod navodnicima, jel? Nego što je to bio jedan izuzetno šarmantan čovek, zaista uspešan u svom poslu, zabavan, izgodan, mislim, toliko toga, ali eto, ne rade ti, u mom slučaju, nikad nisu leptirići, nego zmajevi, ali zaista, i tu
postoji ta anegdota gde mi je brat rekao, ja sam rekla, kada me on pozvao na večeru, jer smo uglavnom bili u tim nekim zajedničkim društvima, i ja sam mu se zahvalila na tome i odmah ona me brat pitao, ja sam normalna. Sam rekla, znam, ali mislim, ne radi me ništa, nema tih zmajeva. On kaže, skoncentriši se. Ali skoncentriši se. Ostaće mi smešno biti za ceo život, veruj mi. Ja jesam iskrena. Ja sam to što jesam i, eto, kao što smo i počeli emisiju, rekao si, odnosno izvuku iz intervjua, da sam ja zaista jesam ceo svoj život posvetila tome da budem svoja. I to više puta rekao, niti se s tim hvalim, niti se žalim, samo konstatujem da je tako. I to uvek košta, da se razumemo, ali sve lepo u životu košta. Znači, sve lepo košta, sve ima svoju cenu, što bi se reklo. Kada je iskrenost u pitanju, ja stvarno se ponašam u skladu sa onim kako živim. Znači, nema da se lažemo, ima javnih ličnosti koji pričaju, ti slušaš i vidiš da to što priča nema veze sa njegovim životom. Ja pričam u skladu sa onim kako živim. I volim iskrene ljude, jel? Bolje nam je da pričaš ako ćeš da pričaš nešto što nije istina. Međutim, evo recimo kada si kod te iskrenosti, trudim se, od tad se baš trudim da ne čitam komentare, zato što sam ljuta na sebe, jer neki loš i primitivan komentar baš ume da me uznemiri. I moram ti priznati da sam od dosta svojih drugara, kolega čula isto. Zato što zaista ima puno ljudi koji su negde frustrirani, nezadovoljni i koji pošto poto imaju potrebu nekog da pokušaju da unize. Ne mogu oni da unize, ali mogu da pokušaju. Recimo, u jednoj od emisiji sam rekla nešto što zaista mislim i što čak imam u svom okruženju, da ne kažem da se to i meni dogodilo, a to je da se ljudi ne razboljevaju zato što su, ne znam, se zdravo, nezdravo hranili ili već vodili zdravo, da li su zdravoj hrani kuvi, da li si bio na skijanju i radiš, mislim, sve to potrebno i okej, ali se najpre razboljevaju ako im se razboli duša. Ako postoji nešto što ih muči, čak je jedan duhovnik rekao, ako vas nešto muči, tresnite to zemlju. Podelite sa nekim, nemojte to gajiti u sebi, uništit će vas. Ja sam pričala o tome. I onda sam naišla, ne bih to ni znala, nego je dosta ljudi šerovalo taj kratak video i bilo mi je interesantno u smislu koliko se njih prepoznalo u toj besedi. A onda naiđeš na komentar gde neko kaže, je šta lupa ova žena? A što se deca bolesna rađaju? Mislim, promašena tema. Ali imao... Rađaju se bolesna deca, jeste, ali to nema veze sa ovom pričom. Pričam, mislim, ajde, neću ni da objašnjavam, ne treba za čičaglišu da crtamo ko je razumeo, razumeo je. I čak razumem da je neko rekao, pa evo ima nego, šta lu, odmah krenu to tako agresivno. Toga je mnogo oko nas. I ja hoću da podelim s tom, više puta sam, baš zbog toga što sam iskrena, i što ne guram ništa pod tepih, ja sam primetila da sam u poslednje vreme, ja verovatno, jer toliko, ja sam zaista tolerantna osoba. I mene su vrlo često zvali UNPROFOR, mir u svetu. Kada je neko, ja sam uvek tu da nešto mirim, imam tu potrebu, ako mi je do tih ljudi stalo, da ako mogu da pomognem da se taj odnos unapredi i reši, ja ću učiniti sve što je do mene. Međutim, ono što sam primetila, ono što klinci opet kažu, battery low, malo sam se umorila i sada mnogo ranije planem. Ranije, znači, nije moglo da se desi, takvu samo kontrolu imam, ali veruj mi, a sada već vidim da su malo te baterije popustile i onda sam naišla na jedan intervju Vojina Ćetkovića, pa mi je bilo lakše. A sad ću ti reći zašto mi je bilo lakše. Zato što sam naišla baš na taj deo gde je on rekao, sa godina koliko imam, nemam ja više vremena. Mislim, nisu mi ni nervi u tom stanju. Znači, moram da se čuvam od svih nekih situacija koje mogu da me uznemire. Tamo gde mogu da se čuvam. Pa sam još od par glumaca čula nešto slično, pa mi je bilo lakše da nisam ja sad taj neki iznogut kojem se jedino dogodilo da ono, kažem ranije planem nego što bih to
u nekim ranijim danima sebi uopšte dozvolila, jer mi je samo kontrola na zavidnom nivou, Boga mi, u poslednje vreme nije i sad ne znam gde da promenim te baterije. A u stvari, recimo, kada su baterije u pitanju, resetuje nas priroda, tišina, znači, odlazak, ta voda je toliko značajna, znači u nekoj tišini čitaš knjigu, moraš da se očistiš od svega onog što ti se u toku jednog dana dogodilo i ovaj naš grad koji ja obožavam. I ja gde god odem, ono kao srećna sam, volim da putujem, posao mi je vezan za putovanja i zaista, zahvaljujući poslu, obišla sam skoro ceo svet. Skoro. Naravno, skoro, sa naglaskom na skoro. I kad god se vraćam u Beograd, srećna sam i pevam Beograde na ušću, ali bukvalno, znači nije da karikiram, živa istina. I onda sam, to su kao ti neki reseti, mislim, koji su korisni, a s druge strane, kažem, taj Beograd kojem se uvek rado vraćam i koji je moj grad u kojem sam rođena i koji obožavam, mnogo su agresivni ljudi postali. U saobraćaju. Toliko puta sam zatekla na semafori, ljudi izašli pa se potukli, dobacuju jedni drugima. Nalazim negde ne opravdanje, nego objašnjenje, zato što recimo sebe u takvim fazama zaista ne volim. Kakva si u tim fazama? To sigurno sve znam. To mi se u poslednje vreme dogodilo da, evo, ja sam sa jednoj televiziji izvinila čoveku. Mogla sam to i da prećutim. Naravno. Imala sam potrebu da mu se izvinim zato što ja sebe u tom izdanju toliko nisam volela. I ja sam se njemu izvinila i pre emisije. A kad su se uključile kamere i u toku emisije sam mu se izvinila zato što ja sebe nisam mogla da prepoznam. Eto, upravo o tome te pričam i ljuta sam na sebe. Sama potreba da to ispričam govori o tome koliko sam bila ljuta na sebe i koliko to nisam ja i koliko mislim da su nam ti reseti neophodni. A desila se glupost, ja sam čekala da mi podignu rampu na toj televiziji i čovek koji diže rampu se uspavao. I ja sad čekam, a pritom ide uživo emisija. Jako mi je bitno, ne volim pod stresom ni da se šminkam, ni spremam, ne volim da me požuruju, ne volim da kasnim prevashodno. Zaista sam profesionalac i ne volim da pravim problem bilo kome. I ja 15 minuta i sad, možda sam odmah mogla da zovem organizatora, ali ajde da ne budem kod Denis napast, odmah problem, ajde rešite mi problem. I sad 15 minuta stajete na jedno mesto, a pritom posle smo sve ubrzano morali da radimo, ja sam stvarno bila jako iznervirana. Ranije mi se to ne bi dogodilo, ovde mi se dogodilo, znači ja parkiram, on najljubaznijim tonom, pritom im je čovjek i radio neke fotografije fantastične, i kaže, Zoran, evo možda staneš tamo, a i ovako. A šta fali ovde? On kaže, mogu da ti ponesem stvari? Poneću sam. Bože me! Ne, ja to izgovaram i ne mogu da verujem da sam to ja. I kako smo ušli unutra i onda su mi se izvinili što je čovjek zaspao, događa se, jel? I što odmah nisam zvala. Ja sam odmah prišla, tog čoveka zagrlila, izvinila. On rekao, pa ne meni, ne liči mi to na tebe. Ja kažem, upravo to nisam ja. Molim te, izvini, imala sam potrebu da to čak napišem, ispričam i, ne da napišem, nego da ispričam u emisiji i rekla sam, ja sam izgledala kao vukodlak. I sad se šale moji drugari, evo je vukodlak. A to je od skoro, to nije sad unazad, ne znam, godina, ali od skoro, znači, pričam, evo zato što neću samo da pričam lepe stvari o sebi. Evo, eto, to je nešto što mi se ne dopada i na čemu vrlo, ja prvo ne volim namćare. Ne volim, kosa osjeća dobro i prijatno u društvu negativnih ljudi. I sad, evo, ti i ja smo uvek pozitivni, sretali smo se i sarađivali. I ovi divni snimatelji, zaista. I sad mi, ovako, svi smo cool i... Jedan, dovoljno je jedan namćar da dođe da sve ovde razruši. Nešto dobra energija nije jaka, nego što je ta loša energija mnogo jača, jer je destruktivna.
E, u tom smislu, eto, ja se izžalih gledaocima i tebi, i zašto ne bi malo gledali, i zato što uglavnom me najavljaju kao nasmijenu, i ja to zaista jesam, ali ja to suštinski jesam, nisam ja upala sa svetla i kamere i ja sam privatno još luđa. I zato me moji prijatelji u najtežim trenucima koje su oni imali, ja sam uspela da ih nasmejem. I to mi je nekako ko neka misija, da tako kažem, i zaštitni znak. I sad, kao takva, hoću da kažem da su evo postojala i ove situacije gde ja sebe ne prepoznajem i da ću vrlo brzo nešto da poradim po tom pitanju zato što ja posle budem ljuta na sebe. A i to nije dobro. Nije dobro, naravno da nije dobro. Ti si veliki emotivac. Kako si svih ovih godina u ovom poslu imala tu debelu kožu da te ne dotiču ti baš ti negativni komentari? Znam da si emotivac. Pa, plakala si u emisijama kad pričaš o nekim stvarima i emotivna si, znamo to svi. Da, ali kako to si razgraničila? Jer surov je taj posao, to ti i sama znaš. Ma, naravno da je surov, ali znaš kako, izvini što sam te u jednom momentu prekinula, htela sam da ti kažem, vezano za emisije, nisam ja u mnogo emisije plava, mislim u dve. U dve. U dve. A o čemu se radi? Radi se o tome da je i tip emisije koji te potpuno otvara i da imam sa druge strane pravog sagovornika. Naravno da si to i ti, ali malo smo otišli u drugom pravcu i ja mislim da intervjui moraju da se razlikuju. Znaš, kad me pitaju slično pitanje i ja kažem, bože dragi, bit ću dosadna, a sad ne mogu od emisije do emisije da menjam stav. Mislim, nego moram da odgovorim. A znaš, neko ako je slučajno gleda ovu, reći, a brate dragi, ova vrti... Jednu ti istu priču menje. U krug, da. I onda, znaš, potrudim se kao da se bar setim neke druge situacije ili nešto, jer ovaj naš intervju treba da se razlikuje od prethodnih. Tako je. Htela sam da kažem da u tim emisijama sam se onako otvorila, ne otvaram se bilo gde, i pritom ne volim patetiku. To je ono naj... Ja sam čak, eto, da pomenem emisiju Sceniranje, znaš da smo je komentarisali, u jednom momentu kako se... Jao, što vam je, što se izgradilo? Ja sam morala iz tih suza da odem u humor, da bi i sebe povratila, da tako kažem, u normalnije stanje. Ja jesam jako emotivna, preterano. Čak sam na jednom mestu rekla da kada bi išlo nešto da mi amputiraju, kada bi postojala varijanta da se amputiraju emocije, ovdje je zato što, mislim, bar da ih smanje, ne da ih kao tamo posla šta bi bez emocija. Ali ja sam kontraverzna ličnost, ja sam stabilna ličnost. I život me i naučio da budem jaka. Nisam ni imala izbora da drugog, da biram, jel? Zato što prvo, a pritom i prvenstveno, ja sam stvarno borac. Borac, ali sam čist igrač. Znam da to znaš. Tako da, ako si čist igrač, ako si pop pevač, ako nikome ne pripadaš, ako si potpuno nesvrstan, jel, svoj, nije to baš lak zadatak u Srbiji brale. Mnogo je lakše sa nekim leđima, ali ja ne bih leđa pošto poto. Znači, ako bi se recimo danas sutra pojavio neki, to je čovek koji, kako bih rekla, poštuješ, veruješ prevashodno, a ne pošto poto da bi sebi malo olakšao put. Ako je moj put i da ceo život guram, pa dobro, okej, jer mislim da je najvažnije, opet mi se dopalo, pa ću, eto, taj jedan citat, neko je napisao, nije poenta dobiti dobre karte, nego odigrati dobro sa lošim kartama. E, tu je fora. Odigraj ti, brale, lako imaš 4 keca, ako su loše karte, i mislim da svi imamo negde, znaš kako, čini ti se da je nekom možda bio jednostavniji put, da se ne lažemo, da dosta stvari tako, sva vrata se otvaraju bez problema. Toliko puta smo, recimo, svedoci, sad ti i ovo, ako sedimo i kao drugari, nismo na televiziji, i analiziramo i kažemo, pogledaj ti, recimo, nekog mog kolegu, vidi fenomenalno pevač, toliko ima
komponenti, uključujući i harizmatičan, a opet nije ostvario neke, kao neko ko možda nema sve te atribute i kvalitete. I onda u jednoj emisiji koju sam radila još jedan krug, bila mi je gošća Nada Blam. I meni je bila. Jer tako, Milina je sa njom, razgovara, baš uživanje. I mnogo toga možeš zaista da naučiš korisnog. Tačno. I ona je sama, ne znam kako smo došli do te teme, ali je rekla, ono kad kažu, pa mogao si više, ma nisam mogao, da sam mogao uradio bi. Zato što nije u životu sve sad samo da nabrojiš šta tog čoveka čini, razne okolnosti s kojima iskušenja i prepreke koji su nam neki zadatak od Boga. I ja ono gde sam napredovala, malo pre sam ispričala gde nisam, poradit ću na tome, ali gde sam napredovala kada pričaš o i tim suzama i nekim tugama i nekim zaista baš teškim stvarima koje sam prebombavala. Vuk Karadžić bi bio ponosan na moju reč, prebombati, da. Naučila da uvek to postavljam kao iskušenje. Znači, kao nekad lekciju, a nekad iskušenje za koje trebaš biti kadar da ga razrešiš na najbolji mogući način. Tako da, mnoge stvari koje su negde protiv mene, da tako kažem, a još, eto, da se vratimo na to, a da neću, nisi na prodaju, jer danas je sve na prodaju. Znači, jel, možeš u razne te varijante da uđeš, koje, da se razumemo, podrazumevaju da si sebe prodao. I nemam ništa protiv onih koji su spremni to da urade. To je svačije pravo i nečiji izbor. Moj nije. I ja znam da to nikad neću ni uraditi, ni na jednu temu. Znam da bih bila duboko nesrećna. Jer onog momenta kada izdaš sebe, ti si izgubio sve. Ti si izgubio sve. Jer, znaš, nekom je sreća bila sa bazenom i ne znam, već da ne nabrajamo. A meni? Meni bi sreća bila sreća. Šta mi podrazumeva sreću? Sem da su svi živi i zdravi, svi oni koje volim. Naravno, radim već posao koji volim. Da nemam neke terete koje vučem od ranije, koji me zaista negde vuku, da to nekako raščistim. A pričam o nečem što vučem od ranije i što još uvek nisam razrešila, pa čak, evo, možda nekom bude korisno. Znaš kada ti stigne ta neka, pod navodnicima, nepristojna ponuda? Na razne teme možda bude, jel? Kada pričam o tome da se prodaš, ne mogu drugi izraz da nađem. Ja razmišljam, kažem, Bože, da li ja imam pravo da ne prihvatim ovu ponudu? Pričam sam sa sobom. Da ne prihvatim ovu ponudu kada treba da razrešim i neke stvari gde sam odgovorna i prema nekim drugim ljudima. Sve se razumemo. A onda kažem, a ja sam sigurna da je ovo iskušenje, đavolje iskušenje, gde će Bog u nekom momentu mene nagraditi da to rešim na svoj, na najčistiji mogući način. To mi je jako važno. Pa onda, ono, kao, bude više tih iskušenja, a ti postaješ sve jači u toj svojoj odluci, neću odoleti, Srbija se saginjati neće. Znaš da imamo onaj stiker i predaja nije naša opcija, da? Svi oni koji nisu skinuli otrk na Viber, da skinu Zorevnine stikere, fantastični su, znači ja sam se oduševio, verujem da će i svi drugi. Da, pa ja verujem. Kako ti, ajde, pričat ćemo i o stikerima, moraš mi pričati. Da, može, da. Ali vidi, uklapa se i ovaj stiker. Znači, zaista negde mislim, a znaš šta, možda sad šaljem i tu neku, jer ja mnoge emisije koje sam odgledala, toliko sam bila srećna, evo, pomenuli smo Nadu Blam, toliko ima divnih ljudi koje ovako upijaš, jer u ovom talasu, da se ne lažemo, talasu nemorala, zaista prisutnosti nekih ljudi koji se bave nekim nedefinisanim zanimanjima. Pomerene su vrednosti, jednostavno. Zahvaljujući, znači mi više nemamo, ajde da ne filozofiram mnogo, ali mi više nemamo dečiji program. Znači, na različitim stvarima smo odrastali mi i ova deca danas. I onda sve to vuče, mislim, vuče na loše, da tako kažem. A onda, eto, možda neko baš pogleda ovo zato što sam imala te situacije
kao što je i ovo sa dušom, da je toliko meni pisalo ljudi na društvenim mrežama, da im je taj intervju pomogao. I onda neko tvoje lično iskustvo, to svoje iskustvo podeliš sa nekim i on kaže, pa čekaj, ne dešava se ovo samo meni. Još je neko to prošao. I onda se obraćamo onima koji su svoji. Nemojte posustati. Nemojte posustati, ja sam sigurna da uvek stigne nagrada upravo za to što sebe nisi, eto, ponavljam tu reč, prodao, što nisi sebe samog izneverio. Sigurna sam da iza nekog ćoška čeka nagrada. I čeka. Čekala i tebi. Sećam se i koncerata, pa ti kažeš prodato 200 karti, da, pa se sutradan rasproda ceo Sava centar. Ajde, pitaću te, šta bi sad poručila ova Zorana, sad ono je od pre 10-20 godina? Pa ćemo da se nadovežemo na inovativnost, na stikere, na spotove, koje uvek si bila drugačija. I dan danas, evo kad sam rekao, koga snimaš, pitaju me kolege, poznanici, ja kažem Zoranu, a oni kao si Zoranu, jer tebe si pamti kao Zoranu. I znam da znaš da je to Zourana moja ideja i tu ima još jedna simpatična situacija. Kako je došlo do Zourana? Pa ćemo ajde se vratimo. Radili smo za koncert u Sava centru reklamu. I to drugi. I baš mislim svaki ti je važan, je li tako? Ne mora da bude u Sava centru gde god. Tako je. I sećam se, ne, to je prvi. I uglavnom DJ Deki, sada Deki Pantelić, bili idol, Billy King, snimali su neku reklamu tu i ja montiram sa montažerom i kažem, jao ljudi, kako bi bolje zvučalo ono Zourana, uskoro, znači da idemo kao na to. I kaže, Billy, hoćeš ja da ti to uradim. Evo, bukvalno je to tako ispalo. I tako mi je posle išla i album. Htela sam foru da napravim i fora je prošla. Dan danas se meni obraća. Čak me u telefonu vode kao Zourana. U ostalom i na mrežama sam Zourana. Pa mnogi ne mogu da me nađu. A onda se desi situacija da sam drugu radila reklamu za album i Billy nije bio tu i onda ja kažem, Deki, ajde da uradimo, evo ja ću da snimim, pa onda samo da usporeno da usporimo da bude muški glas. Mi to uradimo, naravno da je to bilo daleko, Billy King je stvarno King na tu temu, zaista i sjajan pevač, muzičar. I pustimo to tako u etar i sećam se, zove me drugi, kaže, jao, Bože dragi, pa ko je ti majmun snimao onaj glas? Ja kažem, ja sam taj majmun. Taj sam. Taj sam, taj sam. Taj sam majmun. Majmun se prijavio i onda smo brže bolje stvarno vratili. Billy je to snimio ponovo i puno mu hvala. Tako da to Zourana, još sam rekla, uskoro. Ako je Zourana, onda da bude uskoro. I vidi, posle toliko godina, to dan danas ljudi su zapamtili, što mi baš mi je drago. Daj, da ti je to onako, ima foru skroz. E, šta bi ti poručila ovoj sad, onoj Zorani od pre 10-20 godina? Jel postoji nešto? Pa možda, mada, znaš kako, sve godine imaju nešto svoje i zrelost ti donese drugačiji stav. Možda je baš to sve tako trebalo da bude kao što je bilo, ali ako već imam taj zadatak, mislim da bi je posavetovala da ne doživljava tako pogubno određene niske udarce. A stvarno ih je bilo. Zaista je bilo, ono, nož u leđa ili nizak udarac, kako god to zvali, ja sam to bolovala. Ali bolovala, meni odmah izađe ovako herpes. Herpes su, zosteru sam sklona. Mada mi je doktor rekao, dobro je Zorana, zato što bolje da izađe nego da ostane te pa da se razboliš od nečeg drugog. Eto, možda bi je posavjetovala da to nekako, ono, strese prašinu, nije to baš lako, i ide dalje. Ako se to nešto dogodilo, sa godina, koliko sad imam, evo, već 5 godina, nisam tinejdžerka, drugačije posmatram stvari samo u kontekstu da ako u nekoga treba da se razočaram, samo što pre, što pre, što pre. Znači što pre da kogod to bio, da li je partner, da li je prijatelj, saradnik, kogod, zato što ja se
zaista dajem onako beskrajno. Ja ne umem ništa polovično, ne umem ništa njanjavo i njunjavo. I hajde da ono, podvučemo crtu, ako je to neko ko ne zaslužuje, mislim, možda zvuči pretenciju, ali me ne zaslužuje za prijatelja, saradnika, kako god. Daj onda da to što pre završimo, zato što ću sebe davati na prazno, praktično. Eto, ovaj, to bih toj nekoj mlađoj Zorani rekla da nekako već i sa mnogo manje godina nauči da strese prašinu i da ide dalje i ako se nešto dogodilo da je moralo da se dogodi, zato što sam ja, ali duboko patila. Pa patila sam iskreno rečeno i kada su i ljubavi u pitanju. E, to sve zanima. Da, ali to je nekako nisam... uvek tema kad si ti u pitanju. Da. Ljubav je bila u naramcima i ljubavi si i davala i dobijala u naramcima. Znaš kako, u jednoj emisiji sam rekla, pa su isto to citirali oni kojima se dopalo, koji su se u stvari pronašli. Ja sam rekla kako ću, dok sam živa, ostati željna ljubavi. I sad, mnogi su, neki su drugačije to protumačili da nisam dobila ljubav. Daleko od toga, ja sam zaista. Međutim, ja sam posle analizirala o čemu se tu radi i došla u stvari do objašnjenja, ja sam sama sebi bila psihijatar, a to je da ja ne umem ništa umereno. Čak mi kažu astrolozi, eto, ko voli astrologiju. Svi koji su mi radili natalnu kartu, a bilo ih je dosta, rekli su mi, ja sam blizana su horoskopu i mi smo tako lepršavi i ludi i luckasti i tako dalje. Škorpija mi je, ne znam gde, to je strast, znači sve je to tako ludilo, okej. Ali, gde me ta natalna prevarila? Venera mi je, eto, ko se razume, ja se od tad razumem, Venera mi je u raku, ljubav, jel? I to na takvom stupnju da, eto, tako su mi znali reći, sjajni ti astrolozi, da ljudi ne mogu da ukapiraju koliko sam, da nisam normalna koliko sam emotivna i koliko umem da volim. I onda u stvari sam ja, i to, evo, veruj mi, prošle nedelje u pravom momentu radimo intervju. Rekao, Bože dragi, zašto sam ja u stvari to izjavila da ću ostati, kada sam je zaista... E, upravo što se meni, ovako i kakva jesam, sa tom Venerom u raku, i toliko predano i toliko, znači, meni, ja to stvarno neumereno radim. Pa, isto. Jel? Ja ne umem ništa na kašičicu. E, pa to, pa dobrodošao u klub. Ili je sve ili je ništa. Jel me razumeš? Apsolutno. I onda, i kad se ta druga strana, kogoto bio, kažem, različiti, tu odnosi postoje, da se, da, ali ne onako kao ja, ili je to iz mog ugla tako. Na kraju krajeva, ljudi na različite načine i pokazuju ljubav. Postoje ljudi koji su tako, deluju uzdržano, a u stvari iskreno i duboko vole. Ali ja to ne mogu. Ma ja to ne umem. Nija isto, ja to ne mogu, pokreni se čoveče, daj mi, pomeri planinu. Evo daću ti glupog primer, a možda nije glup. Zamisli koliko, jer meni je sve malo, ja bi sve to tako, ono, žestoko, jel? Hvala. I on, evo recimo na ovim društvenim mrežama, na Facebooku postoji ono kao normalan like, podrška i ljubav. Ja ne umem taj običan like, ako mi je nešto, ja odmah idem na taj drugi, treći stepen. Tačno. Znaš, ali pričam i o ljudima koje možda i ne znam, ali kao nešto su lepo postavili, hoću da im pošaljem ljubav. Kao i na Instagramu, i lajkujem i pošaljem u direct srce, vatrice. O tome ti vidiš kako se razumemo ti i ja. A ko zna ko će još od gledalca da se prepozna. I sve što je tako umereno, svedeno, a ne mora da znači da se ne daje, nego prosto su ljudi različitih priroda, karapajtih horoskopskih znaka, što bi se reklo. E, ja sam došla do objašnjenja. Zašto? Zato što mi se uvek čini iz mog ugla da to sve treba tako još da bude ono, požešće. Možda je onako malo, možda postoji bolji izraz, ali evo, u ovom segmentu razgovora neka bude žešće. Neka bude žešće. Neka bude žešće. Znači, ima ljubavi i daješ i dobijaš. Nisi je željna. Pa, eto, kažem ti, samo mi uvek to fali tako, ne fali, nego kroz vekove. Zorana kroz vekove, da, eto što... Što, mislim, to znaju i moji prijatelji i oni, ja sam jako požrtvovana osoba i ja, znaš, recimo, evo glup primer isto, nekome treba da pošaljem fotografije, koliko sam je zavolala, Macu, i
ja to onog trenutka kad parkiram, ja to šaljem. Meni kad neko kaže sutra, kao da mi je rekao u sledećem veku. Ma, zašto sutra? Mislim, tačno, sad i odmah. Sad i odmah, da. Tačno. Mislim, hajde možda sutra ne budem tu. Tačno, nekako smo došli pred kraj emisije. Eto, ovog divnog druženja. Jesmo rekli dosta? Jo, kako nismo. Da. Citiraće nas na TikToku i mada izvučem i da nas tamo kačem. Gde ti ljudi mogu gledati u narednom nekom periodu, čuti predstava, da. Nešto? Evo, ne znam kad ide repriza emisije, ali evo, izvolite. 19. novembra smo u Akademiji 28. 10 puta smo igrali MTS dvoranu, Vesele devojke i ja. Mislim, i ja sam ta vesela devojka. Naravno. Nego da se zna o kom komadu govorim. 19. novembra 11. put smo u Beogradu, znači Akademija 28. Pa potom 14. decembra ponovo u Akademiji. Četvrti put idemo u Novi Sad 23. novembra. 30. novembra smo u Čačku. Mnogo volim da igram tu predstavu. Mnogo, zaista, toliko se divno družimo. Mi smo kao jedna mala porodica. Tako divnu energiju nam uzvrati publika na onu koju smo poslali, onako kao bumerang nam se vrati, jel? Što se tiče ovih muzičkih momenata, ovih dana bi trebao da se pojavi jedan divan spot. Snimila sam pesmu Božure mili cvete crveni, ali smo uradili a cappella varijantu. Goč i vokali bit će zaista božanstveno. Snimali smo na tako divnim lokacijama. Uradili smo remix pesme Amazon koju sam snimila sa Nešom Twinsom. Imali smo jednu lepu turneju po Republici Srpskoj i ja sad u šali njima to uvek kao prebacim, pošto su oni, treba da idemo ponovo u Republiku Srpsku i nešto po Srbiji, ne znam na pamet datume. A oni bili u Italiji. Kažem, fino, ja sam ovde za Balkan. Mislim, za region. Da, da. A kad idete u Italiju, bez mene. Kad oni kažu, ej, znaš da se šuška, da možemo da idemo zajedno. Dobro, da se našalimo malo, da vratimo na pozitivu, što bi se reklo. I znaš kako, volela bi, ima još jedna pesma u planu. Kažem ti, ne znam ove datume, pa da ne pričam, definitivno, tu su društvene mreže i to uvek izreklamiramo i sad u subotu, a opet ne znam kad ide, neko će gledati reprizu, pa da, u Žablju u jednom diskoteci smo Neša i ja, mislim Twins i ja. Da se vratimo na to, to je meni sreća, to je stvarno meni sreća i ono što bih voljela da se dogodi, ali to nije ni pametno reći. S obzirom da u pripremi još jedna pesma i to sa grupom s kojom sam na početku sarađivala, nešto lepo su spremili za mene i ja dočekam da odem to da čujem. Zato što bih voljela da uradim koncert na jednom jako neobičnom mestu. Znači, nikad niko nije održao koncert. Onda nećemo o tome. Nećemo, da. Kad budeš to finiširala, mi ćemo da se sretnemo. Ali da, ali sam, znaš u kom smislu, to ne treba ni pričati. To nije dobro, nije energetski prijatelj. Nego sam samo htjela da kažem da ono, imam potrebu kao pravi blizanac, ono da, znaš, da kreiram u svojoj glavi da imam viziju nečeg novog, drugačijeg, jer me to održava u životu. Joj, divno. Nadam se da si uživala. Meni je bilo prelepo u emisiji. Svašta lepo smo ispričali. Nadam se da nisam bila mnogo ozbiljna. Bože, kako? Znači, završit ćemo na TikToku. Završit ćemo na TikToku. Hvala ti mnogo. I tebi puno. Živ mi je bio. Hvala ti.